Kaka je zima, Bože, kako će taj svit na punočki, to će biti ladno i u crkvi. Pa badnjak je neka, treba, i treba. A i ti šta si se naješila, de meti u taj šporet? Nisi se ni povezala, ošić na punočku ili ne ideš? Hoću lić, neću lić, moja stvar, a ovako se s gošćom ne bi pa mali. Uvijek je se na Božić išlo. Nego ovako, rana zora. Adam i Eva, badnjak, neka se svađa, evo na da, Božić. Pa i neću se nego svađat, da si predstavila Bože kavu. Pa da je ima vremena dok djeca... Kako je, vruće! Se, da, pa uzmi krpu. E, ima, ovo je sam, da. Ima, evo vidim. Ima, da. Dobro je, dobro je. Ej, a nema niko, cije, nema niko. Pa onda će doći, do neće badnjak, ej, žuljanji, šta će dobit? Za badnjak, da. I hoće li dobit šta god, ora, e, pa sa bombona, čuštiva, sa bombona, jabuku, nema, to je. Nego ovako, e, ajde predstavite vi vodu, a ja idem izgledat na drum i duloni. Dobro, pa da, dobro, i pokaži ajde. Se. Ajde, ti si domaćica u kući, pa dobro, pokaži dobro, se. Dobro, pa hoću. A badnjak je. Pa hoću, pa trebali smo svi malo učestovati, a ne samo ja se pokaži. Pa nije to maku, pa nije makuća nego tvoja. Da. A, ja sam a Bože, poste. Svašta. Pa jesi odriši tu kesu. Filipe, jok! Vidi, da nemoj, vidi. Pospani, gledaj. Ej, eno su priredili. Ne zatvaraj. Joka, je. Sretan ti Adam i Eva. I rođendan ti, sretan ti rođendan. Joka! Vidi kako kivi, da vidim, jesi mi se... Dobro je. Filipe, van. Ej, tomu su ti bake ima da im čestitate i da sve pitate kako treba. Ej, a odmah su me napale, odmah. A znam zašto? Što se nisam povezala? Ne, nemojte biti vrazi, ajde. Ozbilji se za mnom. O vragovi, jedni. Paljeni su evo i evo i evo i ajde Joka dođ vamo. Treba badnjaka. Treba srce badnjak je. Treba badnjak. Eto. A jeste čestitali? Čestitam vam badnjak Adama i Eve. Hvala, živi i zdravi bili i veliki narasli. Evo. Nemojte ići u birtiju, budite dobri momci da se dičimo s vama. Aha. Evo, mi smo vam donijeli badnjak. Pa tako i treba. Nego oni su malo još pospani. Pa vidim. Joka pa posebno. Joka da, trlja. Stalno trlja. I Filip, da ih malo razbudimo. Ha? Da. Vidi. Ja da. Njima čestitala umjesto ni meni. Pa. Ja vićam, sretan vam, pa Adam i Eva. Pa i ti si zasna. Ne može se ni tebi zamijeti. Jel meni ovaj jedan ora? Ne mogu, to je njima. Ajde, evo. Evo vam badnjak. Hvala, živi i zdravi bili. Evo baka sam, Štefa se baka priredila. Štefa i vama. Ovo ne novci, oba dvojici, evo vam darovi, a uček ćete u rukice. Pa nego da. Da. Ali baka Štefa, mogla si malo više staviti ovoga? Pa nema se. A, mala ti mirovina. Mala mirovina. Čekaj. Ajde Filipe, pokud. Mala mirovina, nema se. Eto ga, dobro je, kuća do kuće, bit će toga, ha? Da, idem ja njih ispratiti. Eto, može. Aj pa ću se vratiti, a oni se još nisu ustali, a? Pa da, a, nego šta? A na polnoćku, a večera treba. Aha, a bitno da si mene ružila, neka. E pa neka, moram nekoga. Jel? Ajde idem ja njih ispratiti na drum, ajde. Ajde s Bogom. S Bogom. Sad ćemo, ajde. Lipe moje, vridne, a di ćemo s badnjakom, odi vam Štefo. Pa za, ha? Za tak ni tak, za sliku, gdje je vam, neke u kući, nema veze di je. Dobro, ajde te ga ti, hoćeš ti, ajde tu, ha? Pa da. Pa eto, da.
Ja, jeste vidjeli maloga Joke i Filipa? Nisu se dica ni razbudila kako treba, a nije bilo ni rano baš toliko da nisu se mogli naspavat, ha? E, pa dobije se to, onda oni idu s kuće na kuću, viću, da, nakupe oni toga slatkiša i aha, djeca to vole. Nego šta, i uvijek se davalo. Štefo, molim. Hoće to upasti taj badnjak tu? Neće, ha? Ne može. Lipo si ga stavila. Pa, do kako? Pa, nego da. Šta. E, tako. Mm-hmm. Nego odi vamo da ja malo ovako pripitam, pa da malo svi tu pojasnimo kako je na badnji dan u vas u Cvelferi. Ja čula kako se mora u vas peći breskorka, kažu da ne bi bilo šuge. Šuge, da, ha? Da, da. To je neka davno. Svica s time, jel da? Joši, kako. Jel da? Da. Ha? Da. Pa to se držalo tako. Pa makar komadić dva, ali mora biti bez korke na badnjak. Tako, bilo kad god u Blagajevca. Tako, kad god, da. Je se to i sad tako? A? Pa i sad ko mora doći do bez korke. Jel da, nema da. Više? Ne, mladež ne sije, špricaju, a? Nema to više. Pa da. Ali eto, mi stariji uvijek se bi. Znači, moralo se to kad god, jel? Da. Zato što se bojo svi tovdašnji cvelferski podgajaca šuge. To je nekad bilo da. Teška bolest za izliječenje. Teška bolest. No. Da. Lipa nije. Moja, ajde, neka si nas naučila. Evo ovako, ajde mi sada lijepo, lipo iz divani. Što se to priredilo na badnjak? Što se ilo? Kako sve to je bilo? Paradajz supa. Pusna. Evo je, stavi me. Da. E, kuva. Da. Ušto fino miri. Pa da. Jel domaći? Kako je? Kod nas ja čula Stefo da više ne već može. Već domaći. A ja čula ne možete vi više, pa sve kupite. Joj, bo mene ne kuvamo mi još i kako kuvamo. Ove godine bilo suša, ali opet je bilo. Moram, opet povuči, ne sve biti. Nego... Da. Evo, nego ovako, dobro. Vamo dođe da te vidi svit, šta si okrenula leđa svitu. Neka svi vide našu šefu potreću. Mataš šta. Evo ovako. Ima i šta i bi. Po, nikad se ne zna. Ovako. Znači, kako si rekla? Paradajz čorba. Uh-huh. Jel to baš onako posno, ništa? Samo, da. Samo. Bez ikakve masnoće. Voda i paradajz sos. Posolimo, da. I malo pošećerimo ako je kisela. Da. A se stave kakvi rezanci? Pa stave. Pa... Čestite domaćice napraveju valjuške, ali pošto sad to mladež mrzi, no, onda šta bi? Počekaj malo, je li ti domaćica, pa budi čestita. Pa stara već, pa stara sam. Dobro, i što se još Katice moja radi? Pa eto, onda poslije paradajz čorbe ide uglavnom tjestenina, rezanci sa orasima. Uh-huh. I rezanci s makom. E, a vi to posebno zovete, kako ono? Čikmaci. Čikmaci. Da. Ali su čikmaci bili drugčiji, ne rezanci. To se je sušilo tisto na plotni, dobro. Pa se trzalo, obarilo, aha. I posipa se makom i orasima. Eto, to su čikmaci na podgajaške reci. To su čikmaci, da. E, ona to su... Da, sad ti ogovaraj mene ne. Još. Da, makar šta, samo ne znam šta si još apnila. E, to će ostati tajna. Da. Pa neko ostane samo nešto. Što god žena iz divani. Pita pa šta su čikmaci. Žena fino kaže, rezanci sa makom. Rezanci, ovo su od rezanci sebe. Pa ona je starija, pa ona se sjeća ovdje, ne znam. Nije, ja ne smo znam. Tako da. Stari ubi. Dobro. Pa zato kažem, zato neka što sam stara domaćica, pa ne imam pravo. Mlađa. Ima pravo, starija, da. Ona se može maltretirati, da. Mlađe. Da. Tako, dobro, čikmaci po starinski, po podgajački, je išlo tisto, se razvaja. Malo pa deblje, pa se na plutni suše. Ko mlinci. Dobro. E, tako. Dobro. Eto. Neću ja to praviti, makar me udarala to kološ. E, sad će ona biti gotova. Neće bez korka da se ispeče. Dobra će ona biti, ako oni se pokupe. Malo nek bude južila. Ma da, ne ti izvadi koji komadić. Da probamo. Faljeni su se. Uj, hvala. Vidi ove što se naguzila, je li gotovo to? A, uranile ste dobro, bome, kad je već... Miriše, žena, miriše na drumu. Hvaljen, Isuse, Marija. Uj, hvaljen. Koda si se malo uvatile, ha? Upekla.
Je, deda, ja, ajde bježi, ja ću. Kad ste ovo stavile? O, jutro se odmah, čim smo se digle, odmah smo mi to i sjekle i počistile. Šta ste nam pravile? Smijem ja probat. Pa ste vrijedne, kad ste to sve našli? Šta ste to pravile? Pa evo, pravile smo rezance sa makom i sa orasima. Eto, je li to pošećerite ili? Je, pošećerili smo mi, ako kom nije dosta, nek si još doda. Da, i evo paradajz. A maka je moglo biti malo više. Je li to sad pečeno? Jeste, možete to izvaditi to, da. Još malo da smo ostavili da je malo porumenilo gore. Pa ništa ne rumenilo. Dobro je to, sam porumeni ti vadi, ajde. Porumenilo. Ajde da se što prije malo da završava pa da mi večeramo. Kad će biti večera, ja sam gladna. E, pa da si malo uzela bez kolke prije, pa. Da. Čekaj, a ne mogu se prljati, ja sam se spremila za polo. Mi ćemo i na polačku ići. Da, pa znam. Da, je. Sam ti izvaditi. Radujte se narodi, kad čujete vas, da se Isus porodi u blaženi čas. Svaki narod čuj i Betlemu pristupljuj, pristupljuj. Svaki narod čuj i Betlemu pristupljuj, pristupljuj. Pa nego šta još koji puta i eto. Ajde, naprijed. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek hvaljen. Čestitam vam Badnjak Adama i Evu, Isusovo porođenje. Hvala, živ i zdrav bio. Čestitam vam Badnjak Adama i Evu, Isusovo porođenje. Živ i zdrav bio. Čestitam vam Badnjak Adama i Evu, Isusovo porođenje. Živ i zdrav bio. Pa di su vam djeca? Evo. Pa nema. Sad će oni. Ajde domaćine. Pa malo tu pobacaj tu slavu. Ha? A vidi cura. Mogle su i one. Pa da. Ajde djeco. Di ste djeco? Djeco bi mi rekli vam. Da. Evo. Ajde vidi slavu vam dobro. Grabite. A di vam je? Ajde. U slavu se malo povaljati. Ajde cure i vi. Ajde. Ej. Možda ima i novac. Da, kakvi ste fini. Ajde, dederga. Deder, da vidimo. Tako. Aha. Štefo, jesu dobri ovi tvoji? Kako šta? Kako nisu od bake? A, vidim ja to vola. Imamo bubu. Ej, pa nešto ste im slabo bacili. Pa nešto je ostaje, da. Pa jel vam, šta će sad jelko biti? Evo da oraz se smogu. Bože, pa tak ide. Jel ste, ovako uvijek bilo. Aha, uvijek je bilo. Da. Joka! Pa će biti zdraviji, vidim. Odmah zdraviji će biti. Filipa, evo ti jedna bombona, drži. A vidi ove, pa a bacile ste dvi bombone i dva oraca. Ma ima više. Pa nije, ne traže oni dobro. Treba to malo dublje. Tražite. Evo ti oras. De da vas neš priupita. A što je? Vidi on to za meni ruka. Jesi ti to mali ruka? Ne smiju se djeca tu. Pa šta hoću? Osobito nabadnjam se djeca. Pa da, smiju. Pa da, eto ja sam se sad pobrkala. Čireve ćete dobiti. Da. Nikad se dica... Ne smiju tući nabadnja. To sam tila nek se kaže. I to je dio običaja. Nikad se nisu smila tuć. Šiba se nikad nije uzimala. Kažu, kako ono Štefo? Da se ne smiju tući. Jel će biti brodavica? Da jeste. Jes tako mi? Da. E, a ovako da ja nešto kažem, Štefo, jes se je nekad pobrkalo to pa se morala uzeti šiba?
kad je ovako vidiš zločesto popolno mačku. E, kad su nevina dječica, onda se moraju ili bili dobri ili ne bili, moraju se malo šiti. A nabadnjak nikad. A nabadnjak ne. Joka srce, Joka, gdje da ti nešto kažem. Od vam da te pomilujem. Malo znaš, a neka se rugat sramota je. A neka se rugat. Jel, tak šalim se i ja malo, jel? To je samo moj glas. To je svoj moj, tvoj glas. Gdje da vidim šta si uvatio ispod flame. Ej, a vidim ovog Filipa, jaj, da vam podijelim. Filip ima više. Ajde, podijelite. A ne, ja imam samo te. Ma podijelite, ajde. Evo. Onako da se vino podili. Ej, Štefo, molim. Pa šta ne zoveš dicu da idu jest? Aha, domaćine, dobra ti slama i sto... Pa ajdete, dječico, jes pa ćete nam polunočku. Žitna slama od ove godine. Kako ti je žit ove godine bilo? Pa bilo je dobro, je, mogu ti reći kaka je godina slavo. Na kraju žita je prvo bilo dobro, ajde ovo kukuruz malo slabije, ali... Nego jesi ti namirio Maru? Meni pokisa miriše. Da, jako ti je. Pa reci mi, jesi namirio Maru? Namirio sam da šta sve, fino, sve onako, se mora obaviti, znači obavio do večere sve. Malo ranije, sad da. Trave manje dale, ali dobro je, ajde biti sutra više. I sutra će biti više. Da, Štefo, jesmo se napravili kako treba? Sve kako treba. E, Štefo, a kad se namiri, kaže, nešto sam ja to čula, da kad se ujutro uđe nešto u štalu, nešto da bude kuća plodna, rodna, šta da. Ono ima? Pa to se reda. Ajde. Rodilo se. To dobro, to je ono kad žvaraju da. U špore. Ali inače nešto ima, isto samo kaže i u štali. Pa to je inako ko šibadnjak ujutru. Da. A na badnjak kad se ide u štalo, jel se ne pazi malo nešto isto oko životinje i to? Ne. Pa, ne imaš. Dobro, da. Ajde nešto si mi se opet zabrajdala. Ne znaš nešto. Da. Nego da zove ovaj svit, neka idu jes. Pa eto, ajde to jedite. Pa ako da. Ćete na punočku, ajde. Da, obriši. Joka i Filipe, ajde ustajte. Ja ne mogu. Ne možeš. Da vidim, jel ima, da, okreni se, jel ima ispod rubine, a? Ne, ima. Ima? O, ima, slavno. Ja, laj su te. A tebe, kod tebe ima, Filipe? Ima, njega ima štiva. Aj, ale će to, hoće vas svrbito, ha? Neće, ha? Neće, kupat će se za sudoku, aj sad će. E, a koliko ti je, koliko krava u štali je? 2-3, a? Pa imam sad tri ove muze, koda, da, tri muze, jednu sam zasušio. Aha, dobro je. Dobro, da. Ima junica jedna opet, ona je Steona, sad čini mi se imam zapisano tamo ko da je 4 mjeseca. Aha, i biko. Da, onda će na to bolje pamati. Aha, ajmo zasta, gazda. Ajde, ajde, gdje ću zove ova sva mate, ništa. Ajde, sjedaj, hoćemo se molit. Ajde, prvo ćete sest, pa onda. Možem prosti, ja pravim reda. Da. Ajde, sjedajte. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ajde, počnite. Ajde, dobar vam tek. Hvala. Eto, nisam vam soli metila, možda će kogod je slanije.
Eto, gatica moja, pomolilo se, pojela se supa, mm-hmm. jel tako, paradajz. E, sada idu čikmaci. Evo, kao što smo mi to na početku naše emisije rekli, čikmaci se prave, jedu se uvijek na badnjak. To su zapravo domaći rezanci sa makom i sa orasima. Ništa nije unutra, sve je posno, samo šećer. Da, jel tako, da, ko voli sa šećerom, malo šećera, više, manje, zavisi. Pa, idemo na stol, ali ima sada nešto i što bi ja još htjela, Katice moja, pojasniti. Mm-hmm. Kada se pojede juha, onda se ugasi, domaćin ugasi svijeću, da. Pa tako postoji predanje u narodu na kojeg ide dim. Taj će ove godine umrijeti. Da. E, a i kada se molilo? Molilo se... kako? Neka tri oče naša, da, mm-hmm. za mrtve, za Marvu i za žive. I onda se molila zdravo Marija. Mi smo izmolili jedan oče naš i jednu zdravo Mariju, ali takav je običaj. Ajmo im odmijeti. Ajde. Čekaju. U vas vi nikad. Nikad vas. Pa eto, nismo mi krivi što ste vi gladni. Evo onaj ko voli sa makom. Ja. Samo malo. Eto, kumo, na tebe ode div. Ma nije još to. Nije, ode gore, rodit ćeš i to i žir. Uvijek ide gore. Da. K'o da je, Bože, prosti, ma mene krenulo, pa sam počela skoro bježati. Ne, Josipe. Pa da. Ajde, domaćine. Ajde. Domaćine. A imaš još i super. Okay. Pazi sad na zube kad budeš na ponoćku išao. A, u čačka ćemo, ajde. Ne moći se tam smijat da se vidi. Meni bolje da je s orasima ovi malo. De ti jedi ti s makom paš kumuljati. Ajde. Da. Ti ćeš meni reći kao što da radim. Privuci se svoje, Tanja, Joka. Evo. Malo, vidi. Evo, nakon ove, evo ovako, dobar vam tek, lipi moji, cvelferi, vi bi rekli uvodi. Evo ovako, još jednom da malo prodivanimo prije nego se, sad kada se bude večeralo, Katice, onda će se pokupiti, jel tako, suđe za stola i krenit će se kititi. Da. I to još kod nas se suđe poslije badnje večeri ne pere. Već za sutra se ostavi. Da. Zašto? Pa ne znam, to je tako običajno, nikad nisam saznala zašto je to tako. Da. Je li, Štefo? Nikad se nije poslije badnje večere pralo suđe, nego se ostavilo pa se to pere sutra dan. Ili kad se vrati se iz crkve, s ponoćke? Ne, onda se malo posjedi. Kak je bilo na ponoćki, kog si vidio, koga si čuo, kobasica se pojede, ide se li. A zašto se nije pralo suđe? A šta ja znam, tako su nas naučili. Aha, da, niko ne zna zašto. Ne zna niko razlog, ali znači sad kad se bude jelo, samo će se pokupiti suđe i ostaviti. Tako je. I tek sutra dan na Božić će se oprati. A kad se to pokupi i kad se fino... Onda se unosi, ostavi se suđe i onda se ide kititi bor do ponoćke. Onda se ide na ponoćku. I to je to. A kada se kiti bor, onda se pjevaju božićne pjesme. I kite ga naravno djeca. Djeca mladi, da. Ništa, idemo sada pojesti ovo što su vridne naše Štefa i Katica napravile. Da. Znači, suđe će se ostaviti do Božića. Da. A onda... ćemo do odlaska na ponoćku okititi krizban. Nego da ja pitam ove mlade, sam ti jedi, Štefo, jel? Vidim, ja ide to tebi. Fali šećera. Štenjive su na šećeru. A, dobro. Ništa posebno, jel, kako je te... Ja, vidi, ovaj je uzeo mal bog, mal nog, nešto ti ne ide. I spavat će i... Dobro. A? A šta ću te reći? Uf. Volim tako miješan malo. Štefo, neću vam reći šta su rekli. Svi kažu kako je fino. Mm-hmm. I meni malo raz. A pazi ovo. Pazi ovo, breskorka se jede obavit. Pogledaj ovo kako je svi zaobišli breskorku danas. Kako ćemo mi njima metit, nek oni uzimaju satala pa nek jedu. Nego šta? Evo ga. Eto. Evo, zasladite se malo i breskorkom. Da ne pobijete šubu. A ja ću s mojom Katicom u kuvinu pa malo prodivaniti jer vidim ja da mi je ona jedina o sve pri seb. Još da imamo rakije za zali i ja ne. Nam badnjak se ne pije.
kuma, kod tebe se na badnjak ne radi ništa. Onda koja se samo spava. Ne pije se, ne jede se. Evo, zato sam uzela čikmake s makom. Ali ćeš spavat, neš ni stići na poroć. Boj, ne mislim, jel? Dajte djeci malo šećera. Ulađe peć kobasicu. Da, treba malo da. Šećera, mama. Nemoj da ti izgori. Neće. Vidiš što smo lipe pripremili, na njega još nema. Evo i krizba. Evo ga, dobro ga došao. Dobro da si došao. Li... Aj tu ga stavi. Ove godine sam malo ovaj bogatiji našao. Bitno da je samo da, da živi, da miriše. O, miriš ovaj strizlo, oni su uvijek bolje mirisa, već još malo sam, živo. Još malo. Dobro. Evo, ajmo ajde za početi. Ja ne mogu. Gdje kitite, ajde Filip, odi vam uzmi ove, ajde pomozi. Ćemo mi šta god zapjevat? Možda, da kad je već tiha noć smo mogli. Pa mogli smo onda tiha noć. Tiha noć, sveta noć, ona će spas sve, samo jaruj si s Marijom, ajde, s Bogom! Bogom! S Bogom! S Bogom! Samo malo, da malo još moramo nešto svitu prodivanit. Svitu moj. Evo ja ću... Starije ostaju doma. Ovaj mlađi svit odlazi na ponočku. Nego da vam ovako pokažemo. Cure se uvijek u buku ovako lipo u zlatare. Najlipše iz šifonjera. Jer... Ipak se ide na ponočku i ipak je u pitanju Božić. Eto, svitu moj. Prikazali smo vas kako je na, prikazali smo vam kako je na badnji dan ovdje u Cvelferiji, rekli bi Podgajčani, kako to bude od ranoga jutra, pa evo do ovoga trenutka kada se ide na ponočku u crkvu. Lijepo vam pozdrav iz Podgajaca, svitu moj, i neka vam je sretan i blagoslovljen Božić. Ajmo. Zbogom.